Poštovani gledalci, poštovani Da. slušalci, dobar dan. Ovo je jedan trenutak koji sam ja ovako na prepad ponovo ukrala od moje drugari, sa mojim drugaricom Sanjom Milenković. Hoću sa nekim da vas upoznam, sa nekim ko se mnogo, mnogo čita po društvenim mrežama, sa nekim koga ja mislim zna ceo Kruševac, cela Srbija, sa profesorkom u Politehničkoj školi u Kruševcu, sa jednim vođom pozorišne ekipe. Sanja, nadam se da nisam napravila jedno 5 miliona gramatičkih grešaka, iako sam te sad ćapila na kvarno, na 3-4 sat, ali ja sam toliko oduševljena Sanjom. I svi, vidim da je mnogo ljudi oduševljeno Sanjom, da prosto Sanja nisam mogla da odolim da te ovako nećurnem dok pereš sudove, pregledaš domaće zadatke i ostalo. Sanja, dobar dan. Dobar dan, Jovan. Upravo tako, odćornula si me na brzaka i imaš jedan veliki talent koji se zove X faktor. Dakle, uspela si nekog kog je nemoguće uvući u nešto, uvukla si me za 35 sekundi, a među sudovima sam i spremam se za školu. Tako da, bojim se da nemamo baš puno vremena. Sad ja neću da ti ukradem mnogo vremena, ali hoću da prenesem tvoju energiju svim ljudima ovog sveta. Inače, Sanja Rak, to je dovoljno da znate. Jedna lepotica ovako, ali Hvala, zaista hvala. iskrena, prava lepotica. Ali pored toga, kad kažemo lepotica vizualno, Sanja, to su prevaziđene forme u današnje nenormalno vreme. Ono što Sanja tebe krasi je takav nenormalan, savršen duh koji nije slomilo vreme u kome živimo. Sanja, šta radiš ti konkretno u školi? Evo da upoznamo sve ljude koji te možda sada prvi put vide. Prvo, Jovana, zahvaljujem se na komplimentima. Upravo si mi je otvorila portal za udvarače, tako da izvolite. Pitajte Jovanu da li smo kompatibilni. Tvoj pod brojem 1. Pod brojem 2, u školi sam profesor srpskog jezika i književnosti. Inače sam završila u Novom Sadu književnost. Tako da, eto, volim svoj posao. Bavim se iz ljubavi svojim poslom i zaista sam, ako smijem da kažem, predana. Ukoliko još uvek ima te vrste entuzijazma i te vrste ljubavi, jer su nam maja meseca mnogo toga ubili. Jesu. Sanja, da li ima ljubavi kod tvojih školaraca? Ako misliš na obostranu ljubav, da, naravno, ja smatram Ali ima da ljubavi prema životu, Sanja, kod ove naše dece? o tome razmišljam otprilike od COVID-a na ovamo. Kako se oni ponašaju, šta to oni rade, kako funkcionišu, zašto su drugačiji, drugačiji su, sa njima razgovaram o tim stvarima, o tim problemima. I zaista volim sa njima da pričam i oni se otvaraju. Zna da se desi po neki problem zbog njihovog otvaranja, jel, na nivou škole, na nivou njihovih roditelja, jel, zato što budem ponekad prva koja sazna o njihovim problemima. Ne mislim da sam samo ja u pitanju, naime, sve moje kolege, koleginice koji se bave ovim poslom, mislim da su u sličnoj priči. Po čemu su oni drugačiji? Pa rekla bih da su drugačiji, njihov odnos prema svetu je negde, ako smijem da kažem, blokiran. Kao da su sputani, pokušavam da nađem misao, konciznu misao, kao da su sputani i kao da su zbunjeni u ovom svetu. Da li imaju puno potencijala? Da, imaju. Ali imaju jednu, ako smijem da kažem, manu. Koja je to mana? Kod sebe nemaju dovoljno bunta, što sam u ovoj eri vodolije, kako kažu astrolozi, od njih očekivala. E sad, ono o čemu ja promišljam, računam da će se taj neki njihov bunt roditi sa neke druge strane. Da se neće roditi u onom pravom duhu, znate, ono iz 20. veka, pa evo sada svi u neku vrstu protesta po ulicama,
Pričamo o ovoj novoj generaciji koja nema preko 18 godina. Dakle, oni me samo interesuju. Svi preko 18 godina, bunt na ulici je sasvim u redu, ali pričamo o ovim mladim ljudima na koji način se oni bore. Oni su zbilja zbunjeni. Ja računam, ovo je već hipotetičko razmišljanje, ja računam da će se njihov bunt ostvariti na neke drugačije načine. Ne kao ovaj dosadašnji način. Eto, to je ono što mi smeta. Mislim da se ne bune dovoljno. Pričam iz prvog lica i samo iz svog ugla. Sanja, jedno pitanje. A je li ta deca poput nas, kada smo bili mali, žele da odu negde, da ostanu ovde? Ja moram da citiram Sanjin jedan fenomenalan post. Sanja je pre 3 dana postovala, kaže, ako ne imamo osjećaj za sopstveno istorijsko i kulturno nasleđe i ni podištavamo svaki oblik umetničkog izražavanja, znači da smo nekulturni. Tačka, bez tri tačke, bez zareza. Sanja, da li ta deca planiraju, da li osjećaju svoje poreklo, da li se dovoljno bave tim kvalitetima koje mi imamo u istorijskom nasleđu, da li žele da ostanu ovde, šta oni planiraju, šta oni tebi kažu, tako recimo, negde u pauzi? Interesantno, valjda kad napišem nešto tako sa tačkom, ovaj, verovatno sam tako i mislila, pošto je to bila moja misao trenutna, ali je zanimljivo pitanje koje si mi sada postavila. Da, imaju osjećaj za umetnost, opet kažem, to je drugačije od onog što je bilo i mislim da je taj sukob poprilično velik sad, ja među generacijama je ozbiljan i poprilično je velik, imaju osjećaj za umetnost, ali mislim da nemaju dovoljno izražen, mislim da nemaju dovoljno izražen osjećaj za kulturno nasleđe. Mislim da nema. Imaju osjećaj ličnog identiteta ili je taj identitet preliven u neki global koji se evo sada forsira? Zbunjeni su, zbunjeni su. Evo ovaj primer, Halloween i Sveti Luka. Ne ni podaštavaju ništa što je sa strane, ne ni podaštavaju, ali znaju otprilike, da, ima osvešćenih što se nacionalnosti tiče, ima osvešćenih i treba da bude. Ono što mi se sviđa kod njih, ne nose mržnju sa sobom. Zaista ne nose mržnju, ali nose taj neiskorišćeni bunt. Dakle, oni imaju bunt u sebi, ali oni ne znaju kako da ga iskoriste. Ne bih da budem psiholog, neka se psiholozi bave time šta se dešava, ukoliko se uopšte bave psiholozi tom populacijom koja je do 18 godine. I kažem, naročito me interesuju ti mladi ljudi do 18 godina, jer je do 18 sve formirano već. Sanja, šta žele da budu kad porastu? Evo, 18. oktobra Sanja je postovala. Kaže da se u najbolje zanimanje u Srbiji, pored jedan, biti brat Novaka Đokovića i pod dva, biti brat Nikole Jokića, uvesti i treće, biti Brenina Snajka. Sanja, šta oni žele da budu? Ili imaju neku želju? Koja su to zanimanja? Mi smo želeli da budemo arheolozi, da budemo psiholozi, nastavnici, lekari. Šta oni žele da budu? Čini mi se, pošto sam u situaciji da budem u tim arhitektonskim i umetničkim odeljenjima istovremeno, ono što sad ću reći nešto što je u kontekstu tvog pitanja, a i nije u kontekstu tvog pitanja. Elem, ono što je problem jeste da se gase zanati u Srbiji, gase se zanati, a nikad traženiji nije zanat nego sada, u ovom momentu, u ovom veku. Vi ne možete da nađete, ako tražite zidara, ako tražite molera, ako tražite stolara, sve je popunjeno, sve, a da, i to ako nađete, srećni ste ukoliko ste ga našli. Žele da budu više neka tehnička lica, ako smem tako da kažem, tehnička lica. To je onaj IT, jel da? Pa, između ostalog, da, i to. Da, i to žele i nekako jesu vezani za telefone, jesu vezani za laptopove, to je zasigurno, ali žele da budu uglavnom tehnička lica
i za moj ukus su možda više mirni nego što bi trebalo. Ja sam, smem da se kladim, nemirnije od njih u tom nekom smislu. U tom njihovom smislu gledano kao neko ko bi trebalo, čak treba da bude nemiran, jel te? E pa za moj ukus su možda malo mirni i da, samo da kažem, čini mi se da je ta zlokobna korona i ta ideja zapravo o koroni, da ih je dosta presekla, da im je uzela koliko 2 godine života im je ukrala. Ja mislim da Moj sam stav, negde pročitala, ono e što sad, vidim. oprosti ako parafraziram, mislim da sam negde pročitala da ti je jedan đak rekao da mladost traži slobodu, a ne kavez, apropo te Jeste. priče o kavezu i ovim silnim strahovima, dezinformacijama, lažnim vestima, zbunjenošću. Sanja, kako reaguju tvoje kolege u školi? Jeli oni... Oprosti, morat ćeš ponoviti. Pitam da li tvoje kolege u školi daju svoj doprinos poput tebe, da ne kažem da se bude, ili na koji O ne. način oni kolege, kako Ne. prilaze deci? Nisam čula deo pitanja, došlo je do neke smetnje na signalu. Kako tvoje kolege prilaze Ne, ja deci? sam... Još jednom, izvinjavam se. Kažem, kako tvoje kolege prilaze deci? Da li se i oni bune, pa kod dece podstiču razvojnu misao poput moje Sanje, ili ćute? Jer možemo da ostanemo u prvom licu. Možemo. Da li je to dovoljno na odgovor? Jeste. Hvala, Hvala. Sanje, i to je odgovor. Kaže, slabo si, ime ti je žena, reče Hamlet. Sanja, Da. šta inače Sanja radi, kakve predstave sprema za decu? Za decu ne spremamo, sad spremamo za odrasle, spremamo predstave. Dakle, između ostalog, angažovana sam u pozorištu Čkalja u Kruševcu. Ovo je odlična reklama, hvala Jovana, veliki pozdrav od pozorišta Čkalja. Tako da, izvolite sve tamo gde piše Čkalja, izvolite, reklamirajte se, reklamirajte nas, dođite, igramo svuda tamo, brišemo prašinu sa stolica u okolini Kruševca i tako dalje i tako dalje. Izvolite, kogod je čuo, zovite nas, dolazimo. Privatno je pozorište, borimo se koliko možemo, više ambiciozni nego naravno to svi znamo da je pozorište skupa igračka, tako da radimo ambiciozno, očekujemo uskoro velike rezultate, a Jovana će to ovako diskretno da mi kaže šta možemo očekivati u nekom privatnom razgovoru. Ja se, Sanja, nadam da ćemo mi do kraja sledeće godine završiti sa svim ovim naopakim vremenom u kome živimo, a onda ćeš i ti i svi mi koji tebe volimo biti jako ponosna na sebe što si opstala u ulozi prvenstveno učitelja, a onda i profesora i nastavnika, ili kako već sada to menjaju po rodovima, pa nama ništa nije jasno. Da. I nadam se da ćemo se vratiti u pozorištanca u kojima nas nema dovoljno, da ćemo se vratiti u prave škole, Sanja, u kojima nas nema dovoljno. Sanja, sa više i više privatnih škola, njih u svetu generalno ima oduvek, ali nisu kao ove naše škole u kojima se obučavaju menadžeri za vezivanje pertli. Ma kako ne? Koliko su pismena tvoja deca? Pa opet dobro pitanje, a u vezi sa tim privatnim školama, mi nismo zemlja koja ima to istorijsko iskustvo da ima privatne škole. Dakle, mi nemamo tu istorijsku podlogu da budemo u takvom društvu obrazovani. Dakle, naš sistem obrazovanja je potpuno drugačiji i nemamo uslove da prepisujemo, na primer, od Engleske. To je prvi deo pitanja. Što se tiče drugog dela, da li su moji đaci pismeni, pa ja se zbilja trudim da oni budu pre svega pismeni, pa onda i usmeni, jer smo svi sada usmeni, svi kao nešto znamo, a svi smo i kao pismeni zahvaljujući ovim mrežama ili svi mislimo da smo pismeni, a mi koji se trudimo da nam ta mlađa populacija bude pismena, ja mogu samo, pitanje da li su pismeni, pa diskutabilno je, jer ne čitaju. To je prosto.
lako je naučiti šta piše u pravopisu, ali ono što je problem jeste nečitanje. Ili se možda ja varam. Neka kaže neki drugi. Ja imam 20-godišnjaka u kući i čitava njegova generacija i tokom srednje škole je Sanja, verovala ili ne, koristila e-book. A mi ovdje u kući imamo poprilično knjige i kada ja detetu predložim da sedne pa da uzme onako u ruke, on kaže pa šta će nam to, mi svi odemo tamo pa i e-book, pa onda ubrzamo kad nam je dosadno. Sanja, nije izgleda problem, da toj deci pale impresije. Što se mene lično tiče, ja nemam nikakav problem, dubeću i na trepavicama koje je potrebno samo da oni pročitaju. Primera radi, kada radimo neko dramsko delo, eto, Hamlet mi je bilo posljednje delo koje smo radili, obrađivali, nisam imala nikakav problem sa tim da pogledaju bilo koji film koji je ovaj na YouTube-u, jer je potpuno, meni barim je potpuno isto, u nekom momentu bolje i pogledati film nego ne znati apsolutno ništa o delu. Tako da nalazim način da ih izvučem iz tog njihovog okvira nečitanja, koje je negde, pa da ne kažem kao i in, kao ne čita, ha, okej, okay, kao ne čitati je skroz okej. Okay. Nekada je neko rekao nešto loše o profesorima, pa ma de ti profesori, ma šta oni rade, ma oni ne rade ništa. I sve je krenulo to nekako odatle, taj sunovrat. Prosvet je krenuo odatle. Ma oni, šta oni rade, čime se oni bave, imaju 3 mjeseca raspust i tako dalje, i tako dalje. Sanja, moram da se naspim i da te podsjetim kad smo mi bili deca. Ja sam sećam jedne scene u srednjoj školi kada je profesorka nas testirala da li smo pročitali pod znacima navoda onu dosadnu Anu Kareninu, a mi smo si uzimali povuci reč, povuci reč. Šalim se, evo u mojoj kući slikaću ti na polici, šta hoćeš od knjiga. Onda da si testirala u razredu i postavilo je pitanje, mi smo svi onako prvo VHS kasetu pa da pogledamo jer nas mrzi, a zaboravili smo da pročitamo, ujutro odgovaramo. I seća se da se ona pitala koja je bila boje haljina Ane Karenjine kad je skočila pod voz. To je bilo onako klasično ove pitanje. Danas to zaista deca na e-booku i meni je žao što oni ne mogu da imaju svoju impresiju, jer kada gledamo nešto na ekranizaciju, evo sada je skoro ponovo bila Madame Bovary ove ekranizovana, kada to gledamo to nije naša impresija, onda se isključe neki detalji koje ćemo čitati u knjizi, ali ja se slažem s tobom, bolje i to da imaju bar neko opšte obrazovanje nego da ne znaju bukvalno ni da to postoji. Sanja, da li su deca bezbedna u školama u manjim gradovima, mada Kruševac nije manji grad? Kruševac ima preko 100.000, tako da je postao u zadnje 2 godine, mi više liči na Beograd nego na Kruševac, da budem iskrena, što mi se uopšte ne sviđa. Da li, ako pitate mene da li je bezbedan, ja često stičem utisak da kada sam ja u učionici ili da je mojim učenicima sa mnom bezbedno. To je jedini odgovor koji mogu da dam. Onda je ipak do ljudi, a ne do grada. Ja sam rekla da ja stičem takav utisak. Boga mi ja, dakle, kada tebe slušam i gledam, poželim da sam pre 10 godina dete preselila u Kruševac, da bude u tvojoj ekipi. A ono što mi interesuje, Sanja, je su deca agresivna? Malo više nego ranije. Kako nam se uopšte dogodio ja mislim da ima, deca su u opasnije situaciji sada nego, ajde da ja ću malo da koristim, to je neki žargon njihov. Dakle, da li su agresivna? Njihova agresija nije javna. Njihova agresija je pritajena. To se vidi jasno. Zaista imaju pritajenu agresiju i to je ono što sve nas treba da plaši. I to je ono što ja pričam i što primećujem, imaju tu vrstu skrivenog bunta u sebi, ne ispoljavaju ga, ne zna se kada će da izađe na površinu. Je li to do porodice, Sanja, je li to zato što mi imamo manje vremena nego naši roditelji da se bavimo decom?
ili što nemamo onog Mirka na Mirka, sećaš se njega kad smo Da, ti ma ja da, bile ali ima, male? mislim da je uopšte, čitav sistem nam je zaražen, tako da svako od nas treba da preuzme odgovornost. Ne mislim da je odgovornost nikako na jednom čoveku, zaista je u sistemu, u čitavom sistemu, a u sistemu smo svi mi, svi smo mi u sistemu. U sistemu je dete, u sistemu su roditelji, šira porodica, učitelji, profesori, nastavnici, društvo koje ga okruže, kafići i tako dalje. Svi smo mi u tom sistemu i svi smo jednako odgovorni. Ono što ja znam, Sanja, iz klupe... Nije ovo, opšte, nije ovo onaj stav ili problem. Opšte mesto, ovo nije opšte mesto. Zaista mislim da smo svi u sistemu i da je to tako zaraženo i da za ovaj virus ne postoji antivirotik. Da. Ovo će morati iz korena. Sanja, ono što ja znam iz učionice da kakva god da je grupa ili kakvi god da su moji đaci, oni će se, negde će biti dobri, po znacima navoda, negde neće biti poslušni, a uvek su poslušni kad imaju dobar autoritet. Deca nekako prepoznaju koga da slušaju i ko im je autoritet. Da li je školstvo izgubilo vas, Sanja, takve? Koliko vas je takvi kao što si ti ostala? Ja znam divne nastavnike koji su međuvremeno digli ruke i otišli da se bave nečim drugim. Koliko je ostalo takvih kadrova? Pa ja sada ne mogu da pričam zaista da bih automatski hvalila sebe. Tako da zbunjena sam malo pred tim pitanjem. Koliko je ovakvih kadrova ostalo? Znate šta, ja ne komuniciram nešto preterano sa svojim kolegama, koleginicama, jer opis mog posla i opis našeg posla nije komuniciranje sa kolegama i koleginicima, već sa učenicima, većim delom, da ne govorim procentualno. Dakle, koliko nas je? Pa ne znam, pitajte moje đake. Ali ima Sanja neki profesor tu u regionu za koga sve kolege i svi đaci mogu da kažu onako, kao što meni kažu, tetka, on je car. Ili ima tako? Postoji, da. Postoji. Evo, malo čas nemam dopuštenje da govorim o kolegi koji je zaista onako ozbiljan u svom poslu. Radi u gimnaziji u Kruševcu i poprilično mi je zanimljivo da čitam njegove objave i mislim da je jedan divan i pametan čovek i tako, on je uvek suprotstavljen i vole ga, da, vole ga đaci jako. Pa to je lepo. Postoje, naravno ima, naravno da postoje kolege koji se bave svim tim pitanjima koje interesuje svakog zdravoumnog čoveka. Sanja, malo pre se pomenula Hamleta, pa da se nadovežemo na ono nešto je drulo u državi Danskoj, ili od svih reči ne vredi kriti, najtužnije je moglo je biti, ali mislim da je to Lord Byron. Ove, Sanja, el ti imaš osjećaj isto kao ja da se bliži kraj jednog ludila u kome se nalazimo? Ja to pričam već 5 godina. I da će ponovo sve da se restratuje, da bude... Ja dobro. Po nekom prirodnom osjećaju za stvari, jer ničija nije do zore gorila, te neće ni ova. Ne može, ništa nije trajalo do veka. Ništa nije trajalo do veka, tako da trebalo bi da doživimo možda neko lepše, malo lepše vreme od ovog, jer ovo je zbilja sve, vrag je odneo šalu. Zaista je vrag. Ovaj svet sada na Sodomu, Sanja, u zadnjim danima. Joj, nažalost. Da. Nažalost, da. Sad bi te ja, Sanja, terala i da nam nešto recituješ, ali da te ne oduziva breme. Ne, nego teška su to pitanja. Da, zaista treba nešto da uradim pred polazak u školu. U ratu nije samo jedan kriv. Ono što je strašno, zaista jesu ova deca. Stradala deca. Mi smo pre ovoga kada sam... Ne može niko da bude ravnodušan. Ja zaista imam problem sa tim. Meni je ovo ozbiljan problem. Meni lično je ozbiljan problem.
pre početka snimanja ovog našeg razgovora, ja sam ti rekla da je koleginica Nemačka i ja da smo 4 dana plakale i onda na kraju rekla da i pored toga što vidi astrolog, vidi učitelj, vidi i lekari u kom pravcu sve ovo ide, mi smo ipak samo ljudi pa ne možemo da se zauzdamo. Tebi sam rekla kao prosvetnom radniku, ministar obrazovanja u Palestini izjavio je da je 2000 studenata izgubilo život za ovih par dana, da je prekinuta školska godina. Ne mogu da se setim da li je Gandhi ili je neko rekao ako želite da upropastite jedan narod, da prvenstveno trebate da upropastite ili prekinete obrazovanje. Možda i to što ti pričaš od korone, ovih karantina, preko ubijanja ovoliko dece i mladih ljudi na svetu. Možda je ovo sanje ipak samo, ja se bar nadam, kraj ovog zla u kome mi živimo i možda ćemo sanja doći, ne možda nego sigurno, da ti sprepadamo sa sve kamerom, da snimamo tog čalju, a onda i da drugi vide kako sve to izgleda. Sanja, hvala ti na odvojenom vremenu. Hvala Jovana, isprepadana sam, moram još jednom da kažem, ni malo spremna za razgovor. Čini mi se da ovaj deo sveta koji ne razmišlja, ličimo na likove iz one serije Walking Dead. Dakle, idemo pa šta nam se desi, ne razmišljajući da li smo previše egoistični, ne znam šta je, čini mi se da jesmo, bez osjećaja za sve ovo što nas okružuje. Milo moja učiteljice, nastavnice, hvala na odvojenom vremenu. Oprosti hvala Jovana. Što sam te istrgla iz sudova, ali sam morala da malo daška tvog svetla prenesem i na ostale ljude. Hvala. Oprostite slušalci, ukoliko je bilo nekih grešaka, ja sam zbilja isprepadana. Hvala, Sanja. Veliki pozdrav, ljubim vas sve.